Nestanak velikog brata i 2012. Lepi naslov ove vaše knjige. Pa zato što će stvarno nestati taj, to je prosto neodrživ sistem, svetski je neodrživ. Oni još uvek rade taj koncept razbijanja i regionalizacije radi stvaranja takozvanog neorobovlasničkog društva gde će biti svi ljudi pod kontrolom i u smislu kretanja i u smislu čak i kontrole uma. Dakle, mi se nalazimo u tom svetu koji teži praktično ka tome da svaki od nas u svako doba, čekaj ovo sad što ja govorim, ovo su zadnji verovatno trzaji demokratije i slobode misli, jer će biti potpuno zabranjeno da neko ko ne misli kao sistemci bilo gde se pojavi i da kaže nešto ovako slobodno kao što sam ja to rekao. Zapravo ja to govorim samo da što je ovo još uvek demokratija, bar postoji paravan demokratije i mislim da čovek bez slobode zapravo nije čovek. Čovek koji nema cilj slobodu ili koji ne živi u slobodu, on je zapravo ili okupirana ličnost. Mi imamo okupiranu državu, a i dalje... Kažete, Srbija je okupirana, je li tako? Da. To je okupirana država gde je jedan deo pod protektoratom, gde su strane snage. To je, mislim, na Kosovo i Metohiju. Šta god mi govorili o toj našoj pokrajini, činjenica da mi nemamo slobodu na toj teritoriji, da ljudi na Kosovo i Metohiji, Srbi su najprovunjeniji narod na planeti. Ne postoji ni jedan tako malo slobodan narod kao tamo i ne postoji ni jedan narod toliko nesiguran u svoju vlast, jer gotovo da nije podržan osim formalno, znači osim na rečima, ničim nije podržan i praktično Srbi, na primjer, u severnom delu Kosovske Mitrovice su opkoljeni sa mitraljeskim gnezdima. Dakle, sve zgrade okolo, pa ja govorim samo kao primjer, taj, naravno u enklavama, sve gde su Srbi, tamo oni su potpuno neslobodni i niko nije toliko progonjen praktično. Ajde da ne pričamo o srpskoj istoriji i šta nam se sve dogodilo, ali evo, ovog trenutka na planeti ne postoji ni jedan toliko ugrožen deo naroda nego što su naši Srbi na Kosovo i Metohiji. Prema tome, tamo nema nikakve slobode pod tuđim oruženim snagama i policijom, a ovamo na ostatku teritorije mi imamo zapravo marionetsku vlast koja podržava regionalizaciju, što znači dalje raspadanje ove države i stalno imamo pretnju da nam se odvoji i Raška oblast i Vojvodina i dalje region, učvršćivanje regiona. I ništa nam se odvojeno, već napravili neku kancelariju. Dalje usitnjavanje i drobljenje Srbije, to je koncept koji se zna još iz protokola sionskih mudraca i sličnih koncepta.